I pozdrav svima, dobrodošli u prvi video na kanalu, a to je vlog u Beogradu. Trenutno se vraćam kući i odlučio sam malo da snimam grad. Danas je 31. avgust, subota i bukvalno nema nigde nikoga. A da ne spominjem to da je pakleno vruće, znači ne daj Bože, ja nemam lovu za vodu, ali dobro, nema veze. Odlučio sam se da malo prošetam gradom prema što odem na stanicu i zapalim kući. Tako da nadam se da ćete uživati u ovim lepim kadrovima ovog lepog belog grada. Odlučio sam se da snimim većinom stari deo grada, jer po meni to je jedan od najlepših delova Beograda. Kako sam se približavao Knezu i Kalemegdanu, počeo sam da nailazim i na tu čuvenu beogradsku gužvu. Iskreno, neko mi je bilo drago što je vidim. Dok sam snimao sve ovo, počeo sam da razmišljam zašto volim ovaj deo grada. U momentu iskreno nisam znao šta da kažem, da li je zbog arhitekture, da li je zato što je centar prestonice i najpoznatiji deo grada, ili zato što sam ovde uvijek dolazio kao klinac, jednostavno se ovde uvijek osjećam lepo i prijatno i možda je to zato što je nekako izolovano, kao da nisam u onom Beogradu gde je uvijek gužva i neka napetost i bukvalno neka sva ostala sranja, kad se vozite busom pa vas neko drnda. U ovom delu grada to jednostavno ja nisam osjećao, nekako sam bio smiren, lagan i zaista ovaj deo grada to može da probudi takve osjećanja u čoveku.
Obišao sam i novi game centar koji je otvoren danas. Muđa nije bio tu, jebi ga. Došao sam do konja i zaseo na klupu da malo odmorim. Dok sam šetao Knezom, primetio sam da ima dosta stranaca, što me iskreno začudilo, i sledeća stanica je bila Kalemegdan. Na Kalemegdanu, za divno čudo, penzusi nisu igrali šah, ali su imali postavljene figure, samo su blejali. Iskreno, te njihove šahovske partije, kakvi su to, mastermindovi, ja mislim da bi me oprali za 0,01 sekundu.
ovde u snimanju ovog kadra sunce mi je zasmetalo i nisam lepo mogu da uhvatim Novi Beograd i Savu i Dunav, možda sledeći put, jebi ga. I na kraju ostavljam ovog gospodina koji mi je, kada sam počeo da se spuštam niz Jove Ilića, poželeo dobar dan i iskreno ulepšao mi je dan, onako bio je spontan, bleo na terasi, pripalio pljugu, ja sam u momentu teo snimim zgradu, on se okreće, pa snimi mene, bolje kao, jebeš zgradu, i onako pravi, reću Beograđanin, znam da je to malo onako čudno reći i glupavo, ali zaista je bio onako cool lik, tako da veliki pozdrav za njega. On me je onako nadahnuo da snimim vlog i kao, ajde da se vratim, što da ne. I iskreno nadam se da ste uživali u ovom vlogu, ja iskreno jesam. I sve vreme dok sam snimao jedva sam čekao da ovo izbacim, da renderujem, da editujem, da ubacim muziku, da ubacim sve. Uskoro se vraćam snimanju, a do tada jedan veliki pozdrav.